Dobroveče. Kao nikad do sada, građani od političara u kampanji traže rešavanje ekonomskih problema. Sva pitanja svode se na jedno. Kada ćemo živeti bolje? O tome razgovaramo večeras. Gosti mi se u centru, Božidar Đelić, Demokratska stranka, dobroveče. Dobroveče. Zorana Mihajlović, Srpska napredna stranka, dobroveče. Dobroveče. I Vladimir Kravčuk, LDP, dobroveče. Dobroveče. Gospodine Đeliću, za početak, kampanja se polako zahuktava, jeste li se umorili? Pa mislim da oni koji su umorni uopšte ne treba da učestvuju u ovoj kampanji, jer najveći napor tek čeka one koji će ući u Vladu Republike Srbije, jer i ovaj drugi udar krize u trećem kvartalu prošle godine, kontradiktorne statistike koje dolaze iz razvijenog sveta, pa boga mi iz Kine i nekih drugih zemalja, pokazuju da će sledeća vlada imati mnogo posla pred sobom u domenu javnih financija, u domenu daljeg privlačenja investicija, borbe za otvaranje što je veće broja radnih mesta i one stvari o kojima ćemo verovatno pričati večeras. Imamo jednu bazu, tih pet mostova koji su izgrađeni poslednje 4 godine. Prošle godine Srbija je rekorder u privlačenju stranih direktnih investicija, 2 milijarde evra, ukupno 4 milijarde evra, skoro u potpunosti u produktivne, takozvane greenfield investicije, što je razlika kad to uporedimo sa onim prethodnim godinama, ali naravno činjenicom da to još nije uspelo da smanji neprihvatljivo visoku stopu nezaposlenosti. Da li vas o tome u kampanji pitaju građani? Da li je ekonomija tema ili politika? Pa tu su sve povezane stvari. Ljudi su dobro prepoznali da jedan poznat pravac Republike Srbije, činjenica da Srbija sada kao kandidat za ulazak u Evropsku uniju ima argument više. Ja mogu građanima večeras da kažem da u kontaktima sa investitorima od momenta dobijanja statusa kandidata, ja nisam u vladi, ali imam mnogo prilika da sretnem potencijalne investitore, to jeste argument i on govori u prilog tome da jedan predvidiva politika, naravno nikoga neće iznenaditi ukoliko ja to vidim u oličenju predsednika Tadića, koji je danas dobio jednu veoma prestižnu nagradu Saveta Evrope, koja primjer radi prošle godine dobio predsednik Brazila, gospodin Lula, i mnoge druge ličnosti. To je, mislim, način na koji jedna stabilna, predvidiva, jasna politika daje onu bazu koja je potrebna da se investira u infrastrukturu i otvaranje radnih mesta. Mislim da građani, verujem, prepoznaju tu povezanost i zbog toga verujem da će uprkos nedaćama i teškoćama dati poverenje ljudima koji su pokazali da ne menjaju mišljenje od jednog dana ovako, drugog dana onako i da će hteti da imaju sigurnu ruku koja će voditi Srbiju u godinama koje dolaze. Vi ste odavno tražili izbore. Tako je. Došlo je vreme. Došlo je vreme, Srpska napredna stranka je spremna da preuzme odgovornost. Mi živimo u zemlji koja je u veoma teškoj ekonomskoj i socijalnoj situaciji, tako da ove priče koje mi slušamo iz Demokratske stranke svaki dan i predsednika Tadića koji obećava med i mleko i koji govori nešto o boljem životu, a veoma su odgovorni zato što danas u Srbiji imamo preko 1 milion zaposlenih i 700.000 gladnih i što 60% zaposlenih u Srbiji ne može sa svojom platom da podmiri svoje osnovne potrebe. Jasno je da će građani kada pogledaju svoje novčanike znaju gde ih je dovela vlast, pre svega Demokratske stranke. Dakle, mi smo spremni za izbore, imamo program, imamo ozbiljne ljude koji se time bave. Bojim se da oni koji danas ulaze u kampanju iz vladajuće koalicije bi morali prvo da podnesu račun šta su uradili. Dakle, to je obaveza onih koji su na vlasti. Ne da govori i komentarišu druge, nego da kažu šta su oni to uradili u prethodnom periodu. Jer, podsjetiću vas, Demokratska stranka je 2008. godine u svojim predizbornim obećanjima rekla da će zaposliti 500.000 ljudi, to su reči Borisa Tadića, koje sam ja danas ponovo pogledala, deluju potpuno neverovatno, a prema podacima Međunarodnog monetarnog fonda od 2008. godine do danas Srbija je ostala bez zaposlenih, odnosno ostala je bez posla 440.000 ljudi. Obećali su nam takođe kandidaturu 2007. ulazak u Evropu 2010. To su isto obećanja Borisa Tadića. Obećali su nam smanjenje poreza, a danas ću vam reći da su na plate dažbine i porezi oko 60% tih plate. Dakle, sve ono što su obećali nisu ostvarili, mislim da bi oni danas morali pred građanima Srbije da objasne, a zašto to nisu uradili? Nije kriza kriva, nego loša privatizacija, nije kriva kriza, nego puno javašluka i lopovluka u ovoj zemlji i to je ono što mora da se promeni. Vi imate rešenje? Naravno da imamo rešenje, o tome ćemo pretpostavljam razgovarati i pričati nakon. LDP, odnosno Lista Preokret, kako se borite sa velikima? Ovo, kažu, jeste bitka između dve velike liste, onu koju predvodi Demokratska stranka i u drugu koju predvode naprednjaci. Da, pa ne bih ja sada želeo da definišem levo ili desno, da li je bilo ili nije bilo ovako kako iznosi gospođa ili gospodin Đelić, svejedno. Znači, mi mislimo da se treba okrenuti budućnosti.
Puno toga je lošega u prošlom periodu urađeno, upravljalo se slabo. Mi smo, inače, da bi izbjegli ovakve teme i razgovore, još pre 4 meseca doneli neki kodeks ekonomskog nekog ponašanja našeg sada u ovom periodu kada vodimo ovu kampanju i u periodu kada bude neko od nas na vlasti, mi se nadamo mi, jel tako, pored ostalog. Šta nećemo da radimo u ovom periodu? Evo tu 10 nekih tačaka. Jedno jeste od ovih što odjedno su nagrnule silne investicije. Ajmo da nerealno ne obećavamo ništa. Evo danas sam jednom šaljivom onom sajtu video da se formira neka mešovita komisija o određivanju redosled čekanja za investicije, strano ulaganje i tako dalje i tako dalje. Da će da se smenjuju gospodin Tadić i gospodin Nikolić u odlučivanju ko će pre da uđe. Znači, Preokret je donao tih nekih 10, predložio svim strankama da to prihvate, da ne obećavamo ono što je nemoguće, da ćemo da uradimo, da zadržimo 45% duga od bruto društvenog proizvoda, da ćemo odmah da idemo na rebalans budžeta, znači da ne pričamo, da ne govorim ni jedan predlog koji je pao tih stotinama milijardi koje će da uđu i hiljade zaposlenih i tako dalje. Jeste li čuli nešto neverovatno u kampanji? Gde u? U kampanji. Pa naravno da sam čuo, neverovatno, ti znamo svi ovde koji sedimo, znaju i naši gledalci, bilo je neverovatnih, eto, i tih 100 milijardi koje je predloženo, i to kopanje kanala tamo do Soluna i ovamo do Skoplja i tako dalje, Srpska narodna stranka je to predložila. Srpska napredna stranka. Da, rekao sam Srpska napredna stranka. Narodna stranka. Da. Šta sam rekao? Narodna. Izvinjam se. Ali mi jesmo narodna. Stranka. Tako je. Znači ima dosta nerealnih. Evo pa i sada što se utrkuju strani investitori da dođu. Pa kako ba sada čekali 4 godine, sad odjednom za 10 dana, ne znam kad se otvori televizor, pa i vaš program i svi drugi, stalno neko dolazi, baš sutra da dođe, znate. Tako da to su sve nerealne stvari. Ja mislim da treba prvo da definišemo sebi, a šta mi to hoćemo u narednom periodu. Da uredimo ovu zemlju, da uredimo institucije i da postignemo cilj. Ali o tome ćemo postaviti. Ajde da krenemo od onog pitanja koje najviše zanima građane, a to je kada ćemo živjeti bolje ili zašto ne živimo dovoljno dobro, dakle, onoliko koliko smo očekivali da ćemo živjeti posle 2000. godine. Šta se desilo? Pa vidite, imali smo, ja sad imam tu neku perspektivu od 10 godina, ja odgovaram za sve što sam ovih 10 godina uradio i mislim da jedna stvar koja ne može niko meni ili moje stranci da im ima bilo kakvu primjeru, to je da smo mi menjali kurs. Mi imamo određene opredeljenja koje su u domenu politike i ekonomije poznata. Činjenica jeste da po dolasku na vlast ove vlade se desila ova kriza. To ne sme biti izgovor za uvek, ali to jeste jedna okolnost koja, verujem, građani dobro prepoznaju. I uprkos tome, ja mislim da ove investicije koje me pričamo nisu marketinške izjave. Imamo Bosch koji je došao u Srbiju. Fiat, setimo se, i naprednjaci i drugi su govorili, pa gde vam je taj Fiat? Pa evo vam ga, došao je. I realni ozbiljni ljudi znaju da je najteže dobiti tu prvu fabriku automobila, biće veoma teško dobiti drugu, ali šansa da je dobijemo je bar 3 puta veća nego da nismo dobili ovu prvu. A onda, kao što je pokazao primjer Slovačke, za treću će biti mnogo lakše, ne zato što odjedan put neko voli Srbiju, nego zbog toga što ta zemlja, gde postoje 2 fabrike automobila, ima logističku bazu, ima kompetentni tehnički kadar i inženjere koji zapravo funkcionišu u jednoj takvom sektoru. Ja ne bih da, ne kažem da personalizujem, mi ćemo pričati o onome što najviše interesuje tove građane, ali vidite, možda građanima izgleda da mi kažemo isto, Evropa, investicije. Pa vidite, imamo naprednjake koji su do pre 3-4 godine nosi svi bedževe Šešelja. I danas imamo gospođu koja dolazi i koja nam govori protiv Borisa Tadića, a bila je u mom kabinetu pre 3,5-4 godine, da dobija i radno mesto u mom kabinetu i tada nisam čuo istu priču o Borisu Tadiću, naprotiv. To je bila jedna veoma pozitivna priča i problem koji sam imao u tom intervju je što sam čuo izrazito antiruske stavove u domenu energetike, koje danas su apsolutno drugačiji. Tako da i u ekonomiji i u politici pitam se sa kim mi ovde imamo posla. Kako će u politici i ekonomiji ovi ljudi koji su jednoga dana veličali Šešelja, a danas neki veličaju Đinđića, koji su preko godinu meni lično govorili da je Tadić super i da treba da smanjimo uticaj Rusije u domenu energetike, a danas čujemo nešto apsolutno drugačije, kako imati uopšte poverenje u te ljude? Ja nemam poverenje u te ljude. Ja mislim da je mnogo bolje da imamo ljude koji imaju stavove poput recimo
radikala i neki drugi gde su stavovi poznati i građani znaju da će jedna takva politika, znaju za šta glasaju i znaju da neće na prvom problemu i krivini odjedanput da se promene stavovi i da Srbija krene u nepoznatom pravcu. Naravno, ja bih volio da svako priča o svom programu. Ja bih jako volila kad bi demokratska stranka za ovih 12 godina zaista malo i promenila kurs, pa nas ne bi doveli onda u ovu situaciju, kao što sam rekla, da je 440.000 ljudi ostalo bez posla. A zašto ste vi promenili, gospođo, vaše mišljenje o Rusima i energetici? Zašto tako duboke razlike? Gospodine Đeliću, imate slobodno ponovo odgovoriti. Ja sam vas saslušala, nekako ću odgovoriti. Ali da počnemo redom. Počeli ste o vašem kursu. Dakle, ja bih volila da nam objasniš zašto je 440.000 ljudi ostalo bez posla, pod broj 1. To je glavna stvar u ovoj zemlji. Dakle, priča o stranim investitorima je stvarno odlična. Ali znate kako? Tako što se daju subvencije na radno mesto 10.000 evra, a sa druge strane zatvorite 61.000 malih i srednjih preduzeća. Dakle, sopstvene građane unizite i sklonite. Znači, 61.000 malih i srednjih preduzeća puta bar 3 člana, je li tako, koliko je ljudi, odnosno 4 ili 5 u malim srednjim preduzećima, a sa druge strane dajete subvencije te vrste. Kada govorimo o kursu, to apsolutno niste u pravu i nije tačno. Dakle, uvek i sada vam to kažem i tada sam vam rekla, jer ste se vi slagali i smatrali da Jugorosgas, posrednička kompanija, treba da opstane, čak ste tada potpisivali jedan dokument. Ja i danas kažem da je najveća greška Srbije što ima posrednika u nabavci gasa, za to nisu krivi Rusi, nego srpska strana i ljudi koji su pregovarali sa srpske strane, dakle, upravo članovi vašeg, ne samo kabineta, odnosno vaše vlade. Dakle, to je ono o čemu ja govorim. Mislim da je Rusija velika, ogromna zemlja. Mislim da je nedopustivo da ljudi koji nemaju znanje o svemu tome ili, ja ih nekada zovem drumski razbojnici, se pozivaju na Rusiju i na taj način pokušavaju da se brane, dakle, svoje neznanje ili neefikasnost. Dakle, najvažniji problem u ovoj zemlji, definitivno ponavljam, jeste nezaposlenost. Možemo mi da pričamo šta god hoćemo o investicijama ako mi imamo preko milion ljudi koji su nezaposleni. Ako mi imamo 3 miliona građana Srbije koji nemaju šta... Dakle, naravno da je povezano investicije radi institucija. Ne možemo da dozvolimo da institucije praktično vodi samo jedan čovek, da moć, umesto da imaju institucije, danas ima Boris Tadić, ima Demokratska stranka, to je problem. Dakle, problem je u onim ljudima koji su vodili ovu zemlju. Svaki građanin danas u Srbiji živi mnogo lošije. Naravno, jedan mali procenat ljudi, onih koji su danas na vlasti, živi fantastično i njima je bolji život i njihov program sjajna stvar, jer njima je divno 12 godina. Srbiji je teško 12 godina. To je problem. Ajde kratko pa nas borce. Da li ovo što ste sada rekli zvanična pozicija vaše stranke? Ukoliko dobijete vlast, ići ćete da izbacite Jugorosgasa između državnog sporazuma koji je potpisan sa Ruskom federacijom. To je jasno pitanje, da ili ne? Znači, vrlo jasno pitanje. Učinit ćemo sve da nemamo posrednika u nabavci gasa. Učinit ćemo sve tako je da nemamo posrednika. Danas imate dva posrednika. Ljudi iz vaše vlade su uvukli još jednog posrednika. Vi vrlo dobro znate kako se taj posrednik zove. Dakle, to su vaši koalicioni partneri, RST, ali tako je novi posrednik. Dakle, građani Srbije plaćaju najmanje 20% višu cenu gasa zbog postojanja posrednika. I vi to znate. Srpska napredna stranka ide na reviziju međudržavnog sporazuma. Ali onda ne znate osnovne stvari. Međudržavni sporazum, ne. Onda ne znate, izvinjam se. Znači, vi ne znate osnovne stvari. Jedna je priča energetski sporazum sa Rusijom, da imate NIS, gde imate podzemno skladište gasa, je li tako? A druga je priča Jugorosgas i sporazum 96. potpisan. Vi ste podržavali priču da Srbije izgubi 25% u Jugorosgasu i potpisivali ste... Ne, apsolutno se ne menja. Ja vam govorim. Znači, nemojte da govorite stvari koje nisu tačne. Kada govorite, onda znajte, bar upoznajte se sa onim što se zove energetski sporazum. To je jedna priča, Jugorosgas ne pripada energetskom sporazumu. Dobro, hvala vam. Hvala vam. Ajte da vidimo zašto ne živimo dovoljno dobro. Onoliko koliko očekujemo. Čak čujem, mnogi kažu da živimo gore nego posle 2000. godine. Pristajete na tako poređenje? Pa naravno da ne pristajem. Pa naravno da se živi bolje nego pre 2000. godine. Naravno da je puno toga promenjeno. Naravno da su se puno stvari uredilo. Naravno da je moglo sve to da bude mnogo bolje. Mislim da je teško sad govoriti unazad, a šta je sve trebalo raditi? Trebalo je puno raditi. Mislim da nova vlada koja dođe nakon ovih izbora će imati zaista ogroman posao. Prvo posao da vidi, da kaže istinu. Kome da kaže? Da kaže prvo sebi istinu. Da vidi gde je to, dokle je došlo i da podvuče crtu ispod ovoga i da krene dalje. Ako se budemo stalno vraćali, a ne kažem da ne treba i u kampanji se vraćati i napraviti analizu zašto se došlo do ovde, teško ćemo ići dalje. Znači, smatram da se živi bolje, zaboravljamo od danas do juče
do sutra šta se juče dešavalo, i redove i prazne one police i sve probleme koji su bili, ali to uopšte ne znači da nije moglo da se živi mnogo, mnogo, mnogo bolje. Mislim da je osnovni problem u upravljanju ovim društvom. Ciljevi koji su postavljeni nisu bili jasno definisani. Ja to zaista mislim. Premijer Đinđić je prvi koji je definisao cilj koji je merljiv, a taj cilj je bio ulazak u Evropu. I to treba ostvariti. Znači, ne ono bolji život, veće plate, u odnosu na šta bolji, u odnosu na šta veće i tako dalje. Ne, ulazak u Evropu. Ovim dobijanje statusa kandidata za Evropu se mnogo toga promijenilo i nadam se da će se promijeni. Vidimo da vlada možda se i dalje ponaša dosta usporeno, malo mlitavo, malo bez nekog zamaha. Tamo u toj deklaraciji kad smo dobili taj status kandidata ima to, gospodin Đeli zna, 61 tačka u toj deklaraciji šta treba uraditi. 40 ima primedbi, sugestije, predloge šta mora Srbija da uradi da bi se uopšte kvalifikovala dalje korak. Vidim da se već krenulo nešto po tome, to gospođo Delević je sada bilo u Briselu, tačka poglavlje 23-24, ali ima još toliko posla za ovu vladu sada da uradi da bi uopšte moglo da se radi. Mislim da se malo o tome govori, govori se samo o uspehu, na kojem čestitamo svima, jer tako svima nama zajedno, koji smo to podupirali, kao LDP, kao opozicijalna stranka, sve evropske zakone u Skupštini, s jedne strane, a s druge strane mislim mora se još puno, puno toga uraditi da bi još ne moglo da se krene i nova vlada da nastavi da bi se dobili svi ti elementi. Nezaposlenost je zaista najveći problem u Srbiji. To je centralni problem ove zemlje. Tako je, postoji ta priča, dakle, običaj 200.000 radnih mesta i izgubljenih 200.000 radnih mesta, razlika je 400.000. Jesu li za to krive samo svetske krize? Pa naravno da politika mora da polaže račune i niko u mojoj stranci ne može biti zadovoljan sa ovom stopom nezaposlenosti. I dodaću još jednu stvar. Još manje sa stopom nezaposlenosti mladih ljudi i one generacije, ljudi koji između 45 i 58 godina, koji su ponekad izgubili radno mesto posle 20-25 godina rada u jednom društvenoj firmi ili privatizovanoj i koji naravno sad imaju konkurenciju na tržištu rada mlađih, neki koji možda bolje vladaju kompjuterom, govore jezike. I to je najteže da se promene u glavi. To je centar stvari. Znači, niko ovde i večeras nema čarobnih štapića. Mislim da je pravo pitanje, to je kako ćemo s jedne strane obezbediti da u javnim financijama ono što su tekuće potrošnja ne potisne investicije, podsticaje, razne. Ja se slažem da bi trebalo u sledećem turnusu apsolutno obezbediti neutralnost između stranih i domaćih i investitora. Moram da kažem, Tomislav Nikolić je bio u jednoj poljoprivrednoj firmi pre koji dan izašao i rekao treba da se da i domaćim investitorima, samo što nije znao da je baš ta 100% ta firma dobila novac od Sijepe. Tako da trebaju da se raspitaju kada govore o onome šta je neko šta nije dobio. Ali sigurno je da moramo da uspostavimo jednakost između domaćih i inostranih investitora i da razlika bude u što se tiče inostranih investitora samo u onim sektorima gde u suštini postoje neka forma oligopola na svetskom nivou. Jedan primer jeste automobilska industrija, gde bar bez 3 miliona proizvedenih automobila, evo sada sam Fiat kaže da mora da se spaja sa nekim, odatle Chrysler da žele da idu dalje, jednostavno Srbija sama ne može i tu postoji interes da damo specifične subvencije da privučemo jednog takvog investitora koje inače mi ne možemo napraviti sami. Druge strane, i videli ste da veliki fokus moje stranke, ali i svih stranaka, i da vam kažem to je dobro, se sada daje na male i srednje preduzeće. I nije tačno, nije sasvim tačno reći da je jedan broj firmi zatvoren. Jest. Zatvoren je i više ih je zatvoren nego pre zbog krize. Ali sa druge strane treba reći i da je isti broj, čak nešto malo i veći, otvoren. I to je normalno. I u segmentu srednjih preduzeća i onih veoma malih, isti broj je otvoren i zatvoren protekle 3 godine. Da li možemo biti zadovoljni sa tim? Pa ne možemo, jer da bi smanjili nezaposlenost morali bi da imamo dugo mnogo veći broj novo otvorenih, mnogo više novo otvorenih nego zatvorenih. Dobro, ali možete li da obećate da će u narednom periodu se smanjiti broj nezaposlenih? Ono što mora da se desi, to je da u većoj meri obezbedimo da ljudi koji imaju porodični biznis, i videli ste da je to stvarno jedan od velikih fokusa za moju stranku, ne kažem da je jedina koja to radi, jeste da se oslobodi ta kreativna sposobnost, preduzetnički duh koji neki ljudi imaju, oni su retko većina u društvu, ali bar oni koji ga imaju i koji su spremni da obezbede sebi radno mesto, svoje porodici i jednom broju ljudi oko njih, da to uradimo. Ali kažu da su im problem porezi.
A porezi su u Srbiji, što se tiče direktnih poreza, među najnižim u Evropi. I kada govorite sa preduzetnicima, retko kada će vam reći da je stopa poreza problem. Više je problem da ima mnogo parafiskalnih formi i više je problem u tom svakodnevnom životu da jednostavno od elektronskog poslovne administracije koji još nije zaživeo, preko činjenice da im stalno dolaze razne službe koje ih proveravaju. I ja, evo, danas sam bio sa ljudima iz poreske uprave, malo da vidim šta rade, i kaže zašto, i evo ponovo 10 godina kasnije, stalno idete da proveravate oni koji se stvarno trude da rade po zakonu, pa ih čačkate da im nađete nešto za zapisnik pa da pokažu da ste odradili dobar posao, a za to vreme imate ljudi koji su se odjavili iz PDV-a, neki iz muke, a drugi da bi išli u crnu zonu, i imate cele delove crne, ne sive, ekonomije. Pa valjda prioritet mora biti da se to uvede u red, da oni ne budu nelojalna konkurencija onim preduzetnicima koji pokušavaju da to urede. Tako da vidite, nije to, kako da vam kažem, neka neverovatna mera da ćemo odjedanput da ukinemo poreze, dodamo subvencije. Biće i toga, ali pre svega moramo da obezbedimo da te službe idu da ganjaju tu sivu i crnu ekonomiju i da damo podsticaj. Evo, ja mislim, uz tu razvojnu banku koja treba da zaživi, da jedan od velikih fokusa mora biti da ohrabrimo one koji imaju taj preduzetnički duh i bit će jeftinije, tu se slažem sa koleginicom, da damo podsticaj nekome ko zapošlja 3-4 osobe, da zaposli još 2 ili 3, nego da dajemo velike subvencije nekome ko dolazi sa strane. Imate nešto protiv ili? Ne, samo sam teo malo. Pa jedno od tih tačaka u toj deklaraciji, od tih 40, što sam rekao, jeste i upravo za mala i srednja preduzeća se tu slabo radilo u prethodnom periodu. Upravo su gestije, vidim da je to već prihvaćeno, čim se toliko sada govori o tome i predsednik Tadić i svi koji sada rade kampanju. To je jedno. Drugo, vi ste rekli porezi. Mi to, kad kažemo porezi, podrazumemo svih onih, kako sad kažu, 258 onih raznoraznih doprinosa, davanja, fiskalnih, parafiskalnih i ono sve što, znači 258 je za sada nalet pronašao da samouprava ili država ili bilo ko izmišlja način kako da uzme pare nekome. Pa dovoljno da odustanete. Pa bolje da odustanete ili ne možete da živite od toga. Tako pa se sada svi koji idu po terenu, skoro svi, se čude odakle sada to i zašto je toliko opterećen taj mali privrednik u koga se svi kunemo. Mi znamo... Ne, samo sekund, pošto ja imam nešto da dodam na što je gospodin Đerić do sada rekao. Prvo, kada govori o porezima, o razvojnoj banci, o izjednačavanju domaćih i stranih investitora, kao da ste član Srpske napredne stranke i to mi je drago. Ali ima jedan ozbiljan problem ovde. To što ljudi danas koji su, rekli sam, vršili vlast svih ovih godina, nikako da nam kažu zašto je to 440.000 ljudi ostalo bez posla. Kada kažu ugašeno je 60, ugašeno je tačno 110.000 inače malih i srednjih preduzeća, za vašu informaciju, nije otvoreno toliko, otvoreno je negde 56.000 u isto vreme. A pa vidite, sad se to dodali. Pošto prvi put ste rekli samo zatvoreno, dobro. Samo da ja završim još nešto. Znači, 440.000 ljudi je ostalo bez posla, a otvorili ste novih radnih mesta 19.000, slagaću 200 ili 300 nila. Znači, 440.000 ljudi je ostalo bez posla, otvorili ste novih 19.000. Znate koja je to razlika? Dakle, zašto su ljudi u Srbiji, znači u prethodne 3 godine, za vreme vaše vladavine, 440.000 ljudi je ostalo bez posla? Da ne govorimo gotovo najniže plati u regionu, nije najniža, znači mislim da Bosna ima samo nižu od nas, svi ostali imaju višu. Najviše troška, znači 60% niži životni standard u odnosu na zemlje Evropske unije. Dakle, to su zaista zvanični podaci, niko ih nije. To su zvanični podaci. Ja hoću da čujem rešenja, ako se slažete. Nikakav problem, ali ne možemo, znači, ljudi koji su bili na vlasti, vreme je da podnesu neki valjda izveštaj svima nama, evo meni, znači, svakom građaninu ove zemlje. Zašto smo došli u ovu situaciju? Dobro, ali onaj čovjek koji je bez posla, neće mu mnogo pomoći izveštaju. I te kako ga zanima. Znači, zašto ljudi koji danas... Mene zanimaju vaše rešenje. Tako je, rešenje su sledeća. Potpuno nova ekonomska politika koja se svakako odnosi na, naravno, otvaranje razvojne banke, o tome je Srpska napredna stranka puno pričala, izjednačavanju zaista stranih i domaćih investitora, jednoj stimulativnoj poreskoj politici. Ne možemo mi danas da govorimo o tome da vodimo računa o preduzećima kada su krediti za privredu dvostruko skuplji u odnosu na eurozonu, koliko ja znam. Isto tako i za stanovništvo, kada su kamate na stambene kredite 2 puta skuplji u odnosu na eurozonu i na još nekoliko zemalja. Za to kriva država? Pa naravno, oni koji su vodili, njihova politika, način na koji su vodili državu, i te kako su odgovorni zbog toga. I onda dođemo u situaciju da su nam građani siromašni. Siromašan građanin nije slobodan građanin. Dakle, građani Srbije moraju da budu slobodni, moraju da imaju bar onu normalnu platu da zadovolje svoje potrebe, da mogu da rade. Govorimo o mladim ljudima. Ljudi iz Demokratske stranke danas govore o mladim ljudima. Ne treba da govore uopšte, treba da ćute, zato što je mnogo veći broj mladih ljudi otišao iz ove zemlje od 2000. godine do danas, nego od 90. do 2000. godine. To je netačno. To su tačni podaci.
milijarde evra je ova zemlja izgubila zbog toga, vrlo znam o tome. Znači, isto tako smanjenje, ako možemo da završimo. Još, ako ste me pitali za rešenje, državna uprava, isti ovi ljudi danas, znači su zaposleni ne samo u ministarstvima, nego u silnim agencijama, 132-3 agencije i razna druga tela u ovoj zemlji postoje. Da li je to Srbiji potrebno ili maloj zemlji? Nije potrebno. To su stvari koje moraju da se promene da bismo mi bili jedna efikasnija zemlja, jedna efikasnija država. Kako ćemo rešiti? Dozvolite sad meni. Ne, dozvolite sad meni. Kako ćemo rešiti problem nezaposlenosti? Dakle, ja čitam juče Tomislava Nikolića koji kaže plan prednjaka je da zaposli Srbiju. A da li ste čitali plan Borisa Tadića koji ide, mislim, od gazdinstva do gazdinstva i kaže bolji život, a ljudi nemaju od čega da žive. Imate poljoprivredu uništenu. Dakle, naravno da ću da vam kažem. Uz investicije, svakako uz rad institucije, već što sam jedan put rekla, Državnoj revizorskoj instituciji, Narodnoj banci Srbije, ajde ona još i nezavisna u odnosu na sve druge. Dakle, to su institucije koje moraju zaista, moraju im se vratiti vlast. Danas vlast drži isključivo Demokratska stranka i Boris Tadić. To je za početak prilivi investicija, pomoć u stimulativnoj poreskoj politici, u osnivanju naravno razvojne banke, o čemu smo govorili. Dakle, jeste način da pokrenemo preduzeće. Imate minut, pa imamo samo pitanje. Ovdje imamo kolegu iz LDP-a koji je bio... Morate vi da se bunite. Imamo kolegu koga ja znam već 10 godina koji je vodio jednu ozbiljnu firmu. Koga ste vi doveli u Srbiju? Dajte mi jedno ime. Ne, ne, kako da ne bili ste na vlasti za vreme Mirka Marjanovića? Ne znam o čemu pričate. Koga ste vi, ajde u Voždovcu ili bilo gde. Da li ste vi lično? Da, mi smo razgovarali kao što znate. Ali da li ste vi lično ili bilo ko u vašoj partiji ikada doveo jednog investora? Kao što znate, da li ste ikada pregovarali sa bilo kako? Ljudi iz naše stranke su baš skoro bili u Nemačkoj i imali vrlo ozbiljne razgovore. Na primjer, evo samo jedan. Mene je milo što ste otkrili Nemačku. Da, i meni je drago, se možemo da kažemo. Izvolite, šta ste ovo radili u Nemačkoj? Znači, u svakom slučaju imali smo vrlo ozbiljne razgovore i potpuno je jasno da će nemački investitori ovde doći, one koje ste vi terali, jer vi danas imate situaciju da nemački investitori, nekoliko njih ozbiljniji koji su bili zainteresovani, su otišli upravo zbog birokratskih procedura. Na kraju krajeva, to ste i vi sami priznali u nekoliko svojih intervjua. Imamo ozbiljne probleme. Znači, ta priča koga ste vi doveli ili niste doveli, znači nemojte o tome. Znači, ovako, imamo jednu partiju koja govori... Morate izaći začaranog kruga. Ne, ne, začarani krug je prvo činjenica da postoje u sve nedaće i teškoće jedan pokret koji se desio, koji proizilazi s jedne strane zbog troškovne konkurentne sposobnosti naše zemlje. Činjenica da smo uprko svemu ostali na evropskom putu koji daje jednu dobru infrastrukturu, bazu da idemo dalje, da je izgrađeno po prvi put 120 km autoputa, da je uloženo dosta u energetiku, da je uloženo u mnogo što šta u našoj zemlji, što danas daje bolju bazu. To je nešto na bazi čega su došli, kad govorimo o Nemcima, jedan Bosch, na primer, ili na primer Continental koji je dugo gledao, sada je odlučio da otvori drugu fabriku. Siemens koji je odlučio da mnogo značajno investira u fabriku koju ima u Subotici i serije drugih preduzeća koje rade. Tako da, kao neko ko je bio 4 godine ko predsednik strateške komitete između Srbije i druge najbogatije pokrajine Nemačke, Baden-Württemberga, koje je zbog toga što prepoznajem da je ta Nemačka izuzetno bitna za našu zemlju, evo 2 godine koliko ponovo učim jezik koji sam učio mnogo ranije, mogu da vam kažem da kad govorimo o Nemačkoj imamo tu potencijalno veoma jakog partnera koji je rekao prošle godine da, pošto oni rade svakih 3 do 6 meseci ankete među njihovim investitorima u zemlje na Balkanu, da su oni prepoznali Srbiju kao najpogodniju za investicije. Zato su sa nama razgovarali, potpuno ste u pravu. I to, kad govorite o ovim institucijama, znači za mene Napredna stranka, pa trebaju da vide prvo da, kad govorimo o toj razvojnoj banci, da je zakon u Skupštini. Znači ne treba da mi izmišljamo nešto. Zakon je u Skupštini spreman u usvajanje. Kad govorimo o institucijama, pa valjda je ova vlada napravila ne samo DRI, znači Državna revizorska institucija. 5 godina vam je trebalo da pustite da rade. I koja je u mnogo čemu, evo ovih meseci, kritikovao vlast, gradonačelnike i ministre iz redova moje stranke. Toliko o tome da su nezavisni ili nisu. Ili pak, antimonopolsku komisiju, mi smo doneli zakon koji je dao mnogo više. Znači, stvarno imamo s jedne strane ideju i možda da kažemo 5 godina od onoga što bi trebalo da se uradi i s druge strane u sve teškoće moramo na reklame, gospodine Đeliću, jednu ekipu koja zna kako se stvari rade. Reklame kratko pa se vraćamo u studiju. Pošten, pravi patriota i vojnik i general, lekar,
profesor dr. Zoran Stanković. Rad i red. Ujedinjeni regioni Srbije. Dobro, evo nas ponovo, gospodine Kravčuk, da se vratimo na ono što sam pitao malo pre, a to je ta priča o nezaposlenosti. Je li za nezaposlenost ovoliko u Srbiji kriva isključivo vlada ili sa druge strane isključivo svetske krize? Naravno da konačnog odgovora tu nema. Naravno, vlada je vladala. Znači, ko je kriv? Vlada je kriva. Sad, koliki uticaj svetske krize, to možemo da procenjujemo. Očito je ovo, evo, prisustvovao sam bar da kažem ovoj raspravi između dvoje vaših. I kako vam se čini? Poštovani gosti, je li tako? Pa, evo da vam kažem, očito je da sljedeća vlada koja dođe, će biti još veći problem. Biće s jedne strane, moram da kažem, ja sam tu optimista. Zašto sam optimista? Upravo zato što sam malo pre govorio, dobili status kandidata, imamo cilj šta da radimo, imamo tamo onih 61, ne mislim da je samo to važno što piše tamo onih 61 tačaka, a šta to treba raditi, i dosta je toga definisano to. Znači, ta vlada će to da radi, u tom smislu je lako. Znači, znamo šta treba da radi. Ovde je bilo lutanje ovamo tamo, može, ne može, zašto mi smo u decembru dobili status nego sada, a mogli smo i tako dalje. S jedne strane je lakše toj vladi. S druge strane, već sam negdje i rekao, znači ne mora da citiram majora Gavrilovića koji je rekao vaš puk je izbrisan, nema o čemu da brinete. Ja mislim da sljedeća vlada, 4 godine, ja bih želeo da dočeka 4 godine, morat će da vuče u okviru onih 100 dana vrlo hrabre, vrlo smele i vrlo korenite poteze. Da bi to znači izoli... da će nas da boli. To hoćete mora da boli, ali mora da boli. Ali boli nas non stop. Ali sa ciljem zašto boli, je tako? Dobro. Ja kad sam klinica vodio da dobije injekcije, on me pita, ali će boli, pa rekao, boleće, ali posle će da ozdraviš. A on me pita, jesi bar ponovnu čokoladicu. Pa kažem, jesam. Znači, bit će i te čokoladice ponekad. Ali to je očito da mora da... Jel nemačke čokolade? Nemačke čokolade. Imaju dobre srpske. Ima dobre srpske. Znači, to je jedno. Drugo, očito je i sve ove razgovora da će morati prvo da se urade zaista slika stanja, da sami sebi kao ogledalo kažemo, a šta je to, i da se rade strukturne reforme o kojima stalno govorimo, a nikako da ih uradimo. Pa sve ove reforme što je malo bilo i u razgovoru od poreskih, pa svih ovih ostalih, o javnim ovim preduzećima, o subvencijama, o davanjima, o agencijama 130, o 23,7 stopa nezaposlenosti, o tome da se izdvaja za penzioni fond skoro 3 milijarde, 2 milijarde 700 i nešto miliona eura subvencija za mlade 7 miliona i tako dalje, za podsticanje mladih. Dobro, ali i vi ste spomenuli kandidaturu, to smo čuli večeras nekoliko puta, slušamo u kampanji. Rekli su nam da se kandidatura ne jede kašikom, ali sa druge strane nam kažu da će kandidatura upravo to omogućiti dolazak velikih kompanija. Malte ne, dakle, svi su čekali, ili većina njih, da Srbija dobije tu zastavicu i da postane kandidat. Pa to je sigurno jedan od velikih... Je li to izvesno? Ili je to predizborna priča? Ne, ja mislim da nije predizborna priča. Mislim da to je jedan veliki plus za zemlju. To mislim da bi se i koleginica složila. Znači, veliki plus za zemlju da je dobila tu kandidaturu. I da strani investitori sad znaju u čemu će ovo što sam pričao za vladu, to i oni znaju. Znači, ići će u tom pravcu i rešavat će ta pitanja. Ja, s druge strane, mislim da je ta kandidatura mnogo važnija. Ono, znate, ima Srbiju u Evropu, Evropu u Srbiju. U Srbiju, ne u Srbiji, nego u Srbiju. Znači, mnogo je važnije po meni da zaista ta Evropa dođe u Srbiju, da počnemo da se ponašamo u skladu sa tim standardima, da uvedemo standard. Znate ono, kada je na semaforu crveno, stani, žuto, pripremi se, zeleno, kreni. Pa ima još takvih standarda. Ajde jednom da ih usvojimo ovde i da ih primenjujemo ovde. Ja mislim da je to za zemlju Srbiju koja je u ovoj situaciji kakva jeste. Institucije su takve kakve jesu. Preduzeća su takva, javna preduzeća su takva, odnosi su takvi. Znači, kad je tako kako jeste, mnogo je važno da postoje definisani, precizni i jasni standardi koje treba sprovoditi uz pomoć svih i pre svega uz napore koje će sama vlada i samo društvo u najširem smislu da sprovodi. Hteli ste nešto pre reklama, pa... Pa vezano za ta ulaganja, na primjer, i za energetiku i za celu ovu priču, dakle, mi zaista moramo da napravimo ozbiljne promene, tu se potpuno slažem. I sigurno da novu vladu i takako čekaju ozbiljni problemi. Ti problemi su, nažalost, nastali lošim vladanjem, lošim upravljanjem, svakako i delom ekonomskom krizom, daleko od toga da ekonomska kriza nije uticala ili ne, ali nije glavni krivac za situaciju u zemlji. I te promene će se svakako napraviti. Ali ne možemo da govorimo, dakle, kada neko govori o tome da želi da napravi promene danas, a recimo ima već godinu
godinu i po dana na stolu prvo predlog zakona, prvo predlog samo amandmana na zakon o javnim nabavkama, a potom danas i novi zakon o javnim nabavkama, pa im ne pada na pamet kao vladajućoj većini da pogledaju tako nešto, a znaju da bi godišnje mogli da uštede minimum 500 miliona evra, onda nešto nije u redu sa tom vladom, odnosno sa ljudima koji vode zemlju. Jer kako ne želite da uštedite 1 evro, a ne 500 miliona evra? Znači, nešto se desilo u ovom prethodnom periodu, prethodne 4 godine, sa onima koji su vladali ovom zemljom. Malo su zaboravili gde su građani, gde je sopstvena zemlja i malo su počeli da se bave sami sobom. Prema tome, to je ono što mora da se promeni. Zakoni koji će se poštovati. Naravno da mi nećemo izmisliti rupu na saksiji. I zna se koje stvari moraju ovde da se urade. Ali moramo da poštujemo zakone. Onih 30, odnosno 100 i nešto strategije koje je napravila vlada Srbije u prethodnom periodu, izvinite zašto se ne realizuju. Dakle, niko nam o tome ne govori, nego govore o budućnosti. Aj sad nam dajte ponovo poverenje, pa u narednih još 10 godina da vam učinimo to što smo radili prethodnih 12 godina. Ne, moramo ozbiljne promene, sigurno ne sa ovima koji su danas na vlasti. Pa mislim da opozicija je saveznik kriza i to je istina. U neku ruku i sada pokušavaju na činjenici da se desila ta kriza, pokušavaju da pridobiju naklonost građana i to negde je prirodno za opoziciju. Ali ajde, jel smo imali most na Adi? Nismo ga, imamo ga. Jel smo putovali sa vizama pre? Putovali. Jel putujemo bez viza? Putujemo bez viza. Samo što danas nema novca da putuje, možete mi dati bar 10 sekundi? Znači, mogu i više. Jesmo imali autoput do granice sa Mađarskom? Nismo u potpunosti. Jel ga imamo sada? Imamo ga. Jesmo li sada, imamo dupli most na Beški? Imamo ga. Da li je sve to moglo brže? Moglo je. Hoću da vam kažem zašto. Zato što smo kao zemlja, naravno, se potrudili prvo da obezbedimo realna sredstva da to realizujemo, a onda smo konstatovali jednu stvar, da je novac nužan, a nije dovoljan. Da morate da pripremite projekte koje neko za koga smo mislili da je uradio, nije ih pripremio. I vidite, da bi se desilo onaj krak koridora 10 ka Makedoniji i ka Bugarskoj, trebalo je mnogo toga odraditi da bi mogli ponovo, evo sada, da gradimo. I umjesto da to završimo, ja bih bio mnogo srećan da to završimo ove godine, završit ćemo negde 14. Da bi bio mnogo srećni da smo već sada obezbedili novac za kompletni profil koridora takozvanog 11 prema Crnoj Gori. Voleo bi. Ali da li je realno da smo obezbedili novac sa Azerbajdžanom da se jedna značajna deonica uradi i da je sada sve spremno da se gradi? Odgovor je da. To naznačuje da ćemo i taj autoput završiti i kad dođe do Čačka, onda ćemo povezati tamo do Kruševca i to će odjedan put osloboditi još 2 do 3 miliona naših građana i dati im ravnopravnu šansu sa onima koji su imali sreće da budu na koridoru 10, jer je sad evo iskustvo 10 godina pokazalo da čak 68% investicija u našoj zemlji, o kojima evo pričamo večeras, su na manje od 30 km od jednog autoputa. Tako je to izuzetno bitno da se to desi u sledećem periodu. Da, ne bi odgovorila. Izvinjavam se, samo... Ošte nije, mogu ja... Izvolite. Ja, evo, tu se doprinjeno ne složem samo, gospodine. Izvolite. Mislite vi dok je prođe B. Tako je, to se prođe. Ne, ja ću to svakako reći. Znači, sad kažete, mi smo mislili da je neko uradio te projekte. Pa ja ne mogu da verujem da 10 godina nije napravljen projekat obilaznica oko Beograda. I onda se odjednom otkrilo, imamo para, imamo fondove, ima Svetska banka, Evropska banka koja daje, AFC, neko daje te kredite, nema projekta. Kako nema projekta? Ali da kažem, pa vi ste bili na vlasti. Od 2008. to je tačno. Bili ste i ovaj period neko koji i tako dalje. I nije napravljen projekat. Ne, gospođa je radila za Labusa kad se to dešavalo. Ona je radila u njegovom kabinetu u vladi gospodine Koštunice. Ako pitate za nju, zašto za vreme te vlade, evo zašto vi niste radite? Mi smo to konstatovali pa smo krenuli. Znači, ja mislim da treba stalno raditi sve, mislim, ozbiljno do kraja. Mi sada zaista u LDP-u, na primjer, se spremamo u preokretu da radimo, da se pripremamo sutra kada budemo bili svi na toj vlasti, evo, pripremamo jedan ozbiljan papir kako da se smanjuju troškovi, kako da štedimo, kako u desnu stranu budžeta da skrešemo. I gledamo 27 zemalja Evrope šta radi. Izvukli smo vrlo konkretne, znači do tada, do 2015. će, ne znam, Velika Britanija da uradi u oblasti rada to, u oblasti kapitala to, u oblasti budžeta, u oblasti poreske politike to. Znači, napred, ja ne mogu da verujem da odjedno su došle pare, sad mi svi gledamo, ima pare, nema autoputa. A to je način kako se funkcioniše, očito. 2002. ste bili ministar finansija, izgubili ste donaciju u Italiji zato što niste imali pripremljene projekte, vi ste bili ministar finansija tad. Dakle, ali samo da vas pitam nešto, jeste prošli nekad kroz Hrvatsku autoputa? To vam neće baš proći. Samo sekund, ili idete kroz Hrvatsku nekad? Koja je donacija? Znači,
nemojte, ej, ajde. Izvolite, koje donacije? Ne, ja sad pričam drugo. Izvolite, ja sam ne, ali ajde, pošto ste me napali lično, izvolite. Nisam koje donacije? Lično napala. Ja sam napala ministra financija koji 2002. Ja. godine izgubio donacije. Koje donacije? To je prva stvar. Druga stvar. Izvolite, koje donacije? Ako idete nikada nisam izgubio nijednu donaciju, ja vas molim sada pred građanima da kažete koja je donacija. 2002. ste izgubili donaciju, tu je kraj priče, znači možemo dalje da pričamo. Koliko para? Da li ja to treba da govorim ovdje? Nego šta, vi ste to pomenuli, znači, ja to kroz Hrvatsku ste također, ako prolazite kroz Hrvatsku... Molim vas, da ste... to pokazuje kakva ste partija. Znači, vi pričate kroz insinuacije, proizvoljno, bez ikakve informacije. Ne, gospodio, ja ću vam dostaviti koja, zvanično koja donacija ime koje izgubili ste donaciju 2002. godine, ni samo zbog toga što niste imali pripremljene projekte. Ja sam poznat ali samo dozvolite da ja završim dalje, nemojte se sa mnom svađati. Koji do posljednjeg evra iscedi svakog donatora. Ja bih volio to tako, ovo bi zemlji bilo sjajno. A samo da vas podsjetim, ako idete kroz Hrvatsku, idete sigurno autoputem. Videli ste kako izgleda autoput kroz Hrvatsku. 1000 km autoputa su izgradili, je li tako? Tako je. Znači, uspjeli su za sve ove godine to da urade, jesu se prilično zadužili, to je tačno. Srbija se također strašno zadužila. Ukupni javni i privatni dug, vi znate da je 80% društvenog bruto proizvoda. A šta mi imamo? Vi kažete 120 km, neka bude i 120 km autoputa. I šta to imamo još? Šta je to Srbija infrastrukturno uradila? Govorite o nekim ulaganjima u energetiku. Pa to što vi govorite da je zaista tako kako ste vi rekli, onda bismo mi imali najmanje jednu elektranu, najmanje, nemamo je i vi to znate vrlo dobro. Kada govorite ajde, o energetskoj, kada govorite o podizanju pogonske... Iskreno i objektivno. Ajde, vrlo. Kažite koji su svi ti kapaciteti koji su u potpunosti revitalizovali? Revitalizovali ste vi puno kapaciteta. Koliko je Bajina Bašta poveća? Samo sekund. Koliko je Bajina Bašta poveća? Znači, kada govorite o revitalizaciji, kažite građanima Srbije da ste revitalizovali... Ne, dozvolite da ja završim. Ja, može se završiti. Izvolite. Kažite građanima da ste revitalizovali termoelektranu Obrenovac, a da u isto vrijeme niste uredili ni jedno rudno polje i da imate sada brži rast proizvodnje u toj termoelektrani, znači ona može proizvesti mnogo više električne energije, a s druge strane nemate energent za tako nešto. Kažite građanima Srbije da za ovih 10 godina niste uspjeli da napravite ni jedan objekat, da otvorite ni jednu elektranu, ali ste zato i tekako uspjeli da učinite vašom politikom da kroz taj energetski sektor prođu milijarde evra. Ko vam vodi energetiku? Izvijete, vode vaši tajkuni, Voj Lazarević, Vuhamović, to su ljudi sa kojima vi radite. Koji ste godine bili u prvom odboru EPS-a? Zar je to sad važno? Pa, vas, ja sam jedina koja je u tom upravnom odboru EPS-a upozoravala na ozbiljne probleme koje postoji koje, i to postoji. Od koje do koje godine ste bili u upravnom odboru? 2004-2005. godine. Sam bila u upravnom odboru EPS-a, postoje zapisnici koji će vam vrlo jasno reći šta nije bilo dobro tada. I ovo što vam ja govorim, vi znate da je to tako. Šta je izgrađeno kad ste vi bili u upravnom odboru? Pa ne možete za godinu dana da izvedete jedno. Ni toliko ne znate. U energetika je takva oblast da 10... Prvo, mislim, znate šta? Ja sam dobre volje, pa hoću da vam objasnim da bi znali građani o čemu se radi. Ali ja neću biti dobre volje ako vas dvoje nastavite da razgovarate jedno sa drugim. Za dve godine se ne može izgraditi objekt. Ja razumem sve ove probleme, ali nekako pokušavam celu priču da vratim na ovaj najniži nivo, na nivo građana Srbije. Dakle, plate i penzije s jedne strane stoji. Ja znam da svi ekonomisti kažu da su naše plate i naše penzije veće nego što možemo da proizvedemo i najavljuje se to neko novo za tezanje kaiša, ali s druge strane imate plate i penzije koji stoje, a stvari koje se više poskupljuju. Imate li vi čarobni štapić kojim ćete rešiti taj problem? Pa sad ću ponovim ono, strukturne reforme, reforme u oblasti fiskalne politike, u okviru budžeta, reforme, sve reforme. Znači, teško ovako odgovoriti direktno da li ima čarobni štapić, naravno da nema. Ali vrlo sam prosto postavio pitanje. Dakle, istu količinu para imate, a stvari poskupljuju. To vam treba čarobni štapić. Da, sad vas baš ne razumijem na što ciljate, ali jednostavno ovako. Znači, plate su uvek niske, svuda su niske. Znači, da li je to 350 ili je sad odjednom 400 eura, znači idu izvori sad od 700. I PDV se negde ukida, i plate rastu, investicije dolaze, i može svaki predlog da prođe. I to nije dobro. To nije dobro zato što će nova vlada samo to da nasledi. Znači, zato smo mi zaista i ovo napisali, nemojmo sada da se igramo sa tim stvarima koje će sutra da nas koštaju ne 100 nego 1000 nečega, je li tako? Znači, da se taj kodeks ponašanja u ovom periodu i kodeks ponašanja nove vlade koja dođe iza ovoga. Tu čarobnog štapića nema. Rekao sam, ima da boli, mora da boli, ali moramo cilj da vidimo. Moramo cilj konsenzusom, zato i mi kažemo, ajmo da nađemo zajedno rešenja. I zaista to i Preokret govori. Jedno sam Mirko tu latinsku izreku, non quis sed quid, kratka je pa je jasna, što znači ne ko, već šta. Ajde da probamo zajedno da nađemo ta rešenja.
postoje i ovde rešenja, postoje i ovde rešenja, ali ajde da budu ta rešenja tako da može sutra da se, kažem, prevaziđu problemi i da se živi bolje. Osnovni preduslov svega toga jeste da definišemo, da redefinišemo naše društvo, da redefinišemo a šta mi to hoćemo i kuda idemo, što je vrlo važno, i da uradimo sve ove, samo sam ih onako lapidano nabrojao, promene koje mora da se urade, od tih strukturnih do ovih, do pojedinih pitanja. Sad, koje god pitanje pokrenemo, koje pitanje prvo treba da se reši? Ma, to je problem što je svako pitanje prvo pitanje. Ako hoćemo, to je energetiku, eto to. Ajde, uvedene su te tarife, tako, tarife, pa ajde, nešto je krenulo, ali je komplikovano. Dođeš tamo, onaj kaže, pa ne može tako, pa može, kažem, pa u Austriji je tako, pa idi u Austriju. Ali je urađeno nešto, date su cene koje su dobre za te struje, za biomasu, za vetar, za sunčevo i tako dalje. Znači, neke stvari su urađene, ali imaš puno da se uradi. Stvarno nijedna nije napravljena za sam ovaj period. Pa se dotaknemo fiskalne, pa se dotaknemo poljoprivrede, pa kažemo koliko je udeo u budžeta poljoprivrede. Pa treba duplo, ne, treba tri puta ili pet puta. Pa gde smo mi u odnosu na Holandiju, tri puta manje po hektaru žita, je tako? Ne moramo baš da stignemo odmah Holandiju, ali ajde, težimo tome. Znači, puno stvari mora se redefinisati, ali osnovno, a šta mi to hoćemo i kuda idemo? Sad znamo da smo rekli ta Evropa je tu, ciljevi su takvi, standardi su takvi, ajde to da uradimo. Iz toga se ovo proizilazi. To je samo pojavni oblik nečega što je veća celina. Sad vam je gore, imamo još 8 minuta. Oboma vam kažem. Izvolite. Pa mislim da u smislu prioriteta ima neke stvari koje su krenule da idu u dobrom pravcu što se tiče privlačenja investicije, i naravno tamo gde stvari idu dobre ne treba ih bespotrebno menjati. Treba nastaviti sa onome što je nova biznis karta Srbije u privlačenju proizvodnih aktivnosti. Najbolji ambasador Srbije u tom domenu su postojeći investitori. I zbog toga je veoma bitno da oni nemaju probleme u poslovanju, i domaći i inostrani. Jer kad dođu stranci, ne pitaju oni samo strance, pitaju domaće kako se ophodi administracija prema njima, i ja se slažem da tu možemo biti još bolji. Što se tiče javnih finansija, nas očekuje, pa uporedio bih jednu to sa onom reformom koju sam eto imao čas da sprovedem 2001. godine, kada bi trebalo ponovno da se uspostavi princip takozvanog bruto budžeta. Pod plaštom evropskih integracija i koalicija, i to ne samo ove, nego i prethodnih, došlo do multiplikacije takozvanih parafiskalnih nameta, i svako ministarstvo sad ima negde svoje, pa se akciza delila, pa ova ima za vode, ova je za ono. Veoma je bitno da sve ide kroz budžet i da se niko ne izoluje, idemo svoj paralelni budžet, da novac leže na jednom mestu dok je strašno potrebno na drugome. To je nešto što je već urađeno jedan put, morat će da se uradi ponovo, i morat ćemo dobro da razmotrimo uslove pod kojima bi mogli da rasteretimo dodatno opterećenje na plate. Drugi element, to je da oslobodimo energiju koja postoji u društvu. Pričali smo večeras o preduzetništvu. Mislim da, na primjer, za žene, žensko preduzetništvo, ono čemu smo pričali, to je da za one koje su nezaposlene imaju 100% zamena za vreme trudničkog, činjenica da moramo da podstaknemo porodične firme. I što se tiče mladih, evo, ipak nekih 400 miliona eura se u ovom momentu ulaže u naučno-tehnološku infrastrukturu Republike Srbije. Otvorit će se naučno-tehnološki park ovde na Zvezdari. Imaćemo novu petnicu koja se otvara u Valjevu. To su sve pomaci koji su možda nedovoljni, ali veoma bitni. I to je sad taj drugi put da što je veći broj građana naše zemlje bude u stanju da iskaže svoje znanje. I treća stvar koju bih ja ovde pomenuo, to je da je veoma bitno da u političkom smislu nastavimo ovim putem koji je predvidiv. Tako da ljudi znaju da Srbija s jedne strane brani nacionalne interese, ali nikada ne odustaje od njenog evropskog puta. Mnogi su se smejali oko te politike i Kosova i Evropa, pokazalo se da je delotvorna i da omogućava, ne zbog njega lično, nego zbog svih nas, da naš predsednik eto bude danas priznat, ne samo sa strane Evropske unije, jer Savet Evrope, to je i Rusija, to ide i do Vladivostoka, i da na taj način imamo oko njega i koalicije koje će formirati političku predvidivost, hrabrost, tu se slaže sa kolegom iz LDP-a, da se neke stvari preseku i da onda obezbedimo da ovaj ciklus investicija postane jači. Ja nemam čarobni štapić, to je preduslov. Ali kad kažete da se preseče, hoće da boli. Ne mora to nužno da boli, jer ako neko misli da će sad, uzmite na primjer zdravstvo, uzmite na primjer prosvetu,
Uzmite, na primjer, javne nabavke. Evo, ja sam jedan od autora zakona koji je spreman za centralizaciju određenih javnih nabavki, jer smo konstatovali činjenicama da država kupuje istu stvar, a plaća cenu 1 do 5, u zavisnosti ko kupuje. I mislim da tu imamo, pre nego što sad neko plaši ljude tim što će neko izgubiti radno mesto, i te kako ima mogućnosti da se stvari racionalizuju, da se manje troši, a da taj novac bude usmeren u nešto što će biti mnogo produktivnije pod poljoprivrede ili pak subvencija za sve investitore koji dođu kod nas. Ako vi budete u prilici da formirate vladu, hoće li nas mnogo boleti? Ja to ne postavljam i ne govorim, malo je smešno, u stvari ekonomisti to najviše vole da kažu, mora da boli. Nas sve danas, sve ovo boli jako. Ja mislim da nikome danas u Srbiji nije dobro, kao što sam rekla, osim jednom malom procentu ljudi koji su na vlasti. To smo apsolvirali. Sve nas, dakle, boli ova situacija, izuzev te manjine. Ne, stvari mogu da budu bolje. Čim ljudi osete da su moguće pozitivne promene, a one se ugledaju svakako u jednoj zdravoj ekonomskoj politici, u isto vreme u borbi protiv korupcije, o kojoj nismo mnogo večeras govorili, a mislim da treba da govorimo, zato što je ove zemlje sve skuplje 20% upravo zbog korupcije. Pa zatim sa jasnim programima, sa jasnom strategijom, sa stručnim ljudima, ne može više da se desi, znate, da ministar ortoped vodi rudarstvo, mislim da imate direktora javnog preduzeća koji je prošao nekad pored tog javnog preduzeća i postao direktor tog preduzeća. Dakle, to su sve strašno važne stvari. Pokretanje, naravno, dva sektora o kojima svi danas mnogo pričaju, a niko ih specijalno nije pokrenuo, to su i poljoprivreda i energetika i rudarstvo. Da, nove investicije, institucije koje moraju da funkcionišu i zakoni koji će se sprovoditi. Stvari su moguće, mogu da budu bolje, ali ne sa onima koji su nas doveli ovde, nego naprotiv sa onim ljudima koji mogu da ponude svoje iskustvo i svoje znanje. Dakle, sa svim zajedno, znači, evo, pričali smo večeras i evo kolega isto iz LDP, ima tu stvari koje mogu da budu mnogo bolje i da nama svima bude bolje, da nas ne boli tako kako nas danas boli. Koje su tri stvari koje biste vi promijenili u srpskoj ekonomiji? Tri stvari. Tako. Može 33, koliko mu imaš? Pa tri stvari, ja sam rekao, sad mislite konkretno, ja sam rekao malo pre da bi trebalo uraditi tu stvarno reformu, tako strukturne reforme, to je ono najglobalnije što mora da se uradi. Odnos država, radnik, sindikat, to mora da se redefiniše apsolutno. Deo za naše penzionere koji imaju neku budućnost, tako, mora da se definiše taj PIO fond koji ima učešće i svuda neke delove, 6% ode, 10% tamo, a s druge strane nema, nego mora država da izvadi subvencije da daje, i javna preduzeća koja zaista žive na način na koji žive, sa najvećim gubicima koje postoje inače, i stalno gutaju nove subvencije. Mi bi odmah rekli i kažemo da tim preduzećima više ne bi nikako davali subvencije bez donetog konkretnog programa restrukturiranja, sanacije ili već šta treba da bude, a u onom delu, drugom delu, u jednom delu je moguće i uraditi ono javno-privatno partnerstvo. Naravno, ne na način na koji se to misli da se radi, da se prvo da onaj deo koji donosi pare, znači naplata, nego da se uradi kako je i zakon doneto po tom pitanju. Ljudi moraju da rade. Nije bilo napretka u tom domenu. Evo, na primjer, EPS je u oktobru mesecu prošle godine po prvi put, sad mislim da je to po prvi put i za vreme one ex-Jugoslavije, dobili su podršku Evropske banke za obnovu i razvoj, ne kroz suverenu garanciju, nego kroz korporativnu garanciju, to jest da budžet Republike Srbije ne garantuje za mini hidroelektrane koje će graditi. Tako da i u tom domenu ima, da kažem, napretka. Mi smo mnogo o čemu pričali, ali ako bih ja, ako se transportujemo, recimo, za 4 godine, kako bih ja voleo, šta bi suštinski trebalo da se promeni. Pričali smo, kratko, molim se, da kažem, mnogo i po prirodi ovakvih emisija, i to je, da kažem, pričamo o mnogim stvarima i ne idemo baš mnogo duboko. Ja mislim da dubinska stvar koja je izuzetno bitno da uspostavimo jeste meritokratija. Meritokratija je pojam oko kojeg se u Srbiji ljudi brzo slože u teoriji, ali zapravo u praksi, od načina koji se izabere redovni profesor na fakultetu, do načina koji neko postaje direktor javnog preduzeća, pa se do načina na kojim neko napreduje u nekoj ustanovi. Uspešne zemlje nisu one koje imaju naftu, gas ili metale, pa čak i peščane plaže, nego su one koje su uspele da najbolji ljudi stvarno imaju najveće šanse da napreduju. I mislim, to je veliki program gde bilo ko bude na vlasti, a verujem da koalicija koju ćemo mi predvoditi će to obezbediti, to je taj princip meritokratije koje ćemo uspostaviti mnogo veće mere. Znači, suština jeste da se ljudi u Srbiji zaposle, da se ovde radi i gradi, i to svakako može samo uz ozbiljne promene, ne uz one koji su nam 12 godina doneli u stvari bedu. I tako ćete vas dvoje nastaviti. Hvala vam.
Hvala vam što ste bili gosti Studija B. Hvala vama. Hvala vama, poštovani gledalci, doviđenja.